Pipi duga čarapa, vampir, doktor, mini maus, čarobnjak, dvorska luda i leptir samo su neki od kostima koji su se na maskembalu u osnovnoj školi Branko Radičević mogli videti. Roditelji i đaci pokazali su veliku kreativnost, a oni najbolji su nagrađeni i to prva tri mesta. Lukašin Arsić. Danijela Arsić. Mali vampir i mama vampir. Gledajući sve ostale kostime, ovo mi je nekako bilo najzanimljivije i najizazovnije za šminkanje. Za sad sam sve uplašila. Ti si drugo. Šta kaže doktorka? Ne dobro. Ja sam Nikolina Ječimović i ja sam se obukla kao od Pipi Duga čarapa. Ja sam Anđelija Vučković, obukla sam se kao doktorka. Kolektiv škole se zahvalio lokalnoj samoupravi i brojnim sponzorima na pomoći oko organizacije. Ideje su potekle od kolege. Znači, razgovarali smo o tome šta bi bilo najbolje, na koji način da privedemo kraju veoma uspešnu školsku godinu i dogovorili smo se da to bude maskebal. Žurku je upotpunio DJ, a posluženje je podrazumevalo sokiće i sendviče. To je u stvari bilo ideja u okviru našeg školskog programa da jedan dan bude posvećen zajedničkom druženju roditelja i dece. Međutim, izlet nešto nisu bili ljudi za izlet, ne da nisu hteli, nego zbog organizacije vremena i svega. Ovakva svečanost organizovana je prvi put, ali pretenduje da postane tradicija, poručuju iz škole.